Ozil u Fenerbahčeu tamo je dočekan onako kao što i priliči. Kao što i priliči. Spojila se azijska i evropska obala Turske da. U jedno. Da li je Mesut Ozil i dalje fudbaler? Ja mislim da jeste. Mislim i za uslove turskog fudbala, okej, okay, ove poglede ignorisaćemo, za uslove turskog fudbala sasvim dovoljno i za očekivanja Fenera. Nema nikakvih detalja, osim da je sporazum postignut, Arsenal ćuti kao i obično dok se sve ne potpiše, pošto Arsenal nije kao i drugi klubovi, tako da ne znaš koliko su mu dali novca da bi otišao. Navodno njemu ostalo 7,5 miliona do kraja ove sezone, ne vjerujem da je dobio manje od 5 da ode, šta god da je tražio, tako da je prosto nevjerovatno, skoro da je uzeo do poslednje pare i ide tamo gde je heroj, nacije, ide tamo gde je obožavan. Ko će sad da tweetuje Arsenalovim utakmicama? Ja mislim da će on nastaviti. Mislim da ima neki ugovor sa Twitterom kao ovaj, njegovim medijum obraćanja, da on će nastaviti da radi tweetove Arsenalu i iz Nema Fenera. Trumpa, ima Mesuta. To. Mislim da nije problem. Meni žao, mislim, zaista jedan atipičan čovjek i pratit ćemo šta je sa Havercom, koji je onako po svom mentalnom sklopu dosta sličan Ozilu. Jedva čekam da vidim kako će se Haverc izvući. Pa kako su krenuli sistematski da ga uništavaju. Kako će se izvući toga što sada kreće utovar na njega, ti nisi napadač, ti nisi vezni igrač, ti nisi paker, ti nisi ništa, ti nisi ni Nemac, vratno će biti i to verovatno uskoro. Dobro, Ozil nije. Na kraju mi je, ja kad sam pričao sa navijačima nemačke reprezentacije u Moskvi, oni su svi kao jedan pričali da je Mesut Ozil uništio nemačku reprezentaciju uoči tog svetskog prvenstva. To je njihov stav bio, kao nema od nas ništa na ovom prvenstvu, kao to je sve urušeno, katastrofa, atmosfera, užas i stvarno je bilo tako. Ako tako gledaš. Kao gledaš špansku reprezentaciju, ko je uništio špansku reprezentaciju? Jer uništio Lopetegi ili uništio gospodin predsjednik Saveza? Dobro, kod Mesuta bar nema nikakve dileme. Kod Mesuta nema dileme, čini mi se. I ovde si mogao da uradiš elegantno tu situaciju. Ah, da to... brate, kad se čovjek slika u javnosti, mislim, on je objavio slike tog. Pa nisu ni ostali baš stidljivi, mislim. Pa nisu, ali mislim. Daleko od toga da su se fino ponašali, nego je on već završio, to je, nisi više imao izbora, ali kako je to pitanje, da li je Mesut i dalje fudbaler, ja mislim će Mesut za 10 godina na nivou ovakve lige, mislim gledali smo svi turske utakmice dosta u ovih prethodnih nekoliko godina, jel tebi zaista onaj nivo fudbala deluje, jel tebi onaj nivo fudbala deluje kao da Mesut, bukvalno da ga zabodu negde na centar, neće moći da podeli 5 lepih pasova. Moram priznati da nisam dovoljno upoznat sa materijom. Ti si ljubitelj prve reprezentacije turske, to što svi znaju, i turske košarke, tako da klubski fudbal ne, ali htio sam da kažem, turska liga je super, da kad gledaš i kažeš, jao, pa ova igra ovde.